Danas je 22. novembar, mi se nalazimo u Rudnu, došli smo na slavu u Drobnjake. Deca se igraju u dvorištu. Evo, ovo je Rudo. Ovo je kuća. Boban i Vitko pričaju, a ovo dole je Rudo. Sad ćemo da vidimo. I kako je to, polu kamen, polu... Evo ga dole, Rudo. Rudo. Njiva koja se puši. Petlovi. Ovo je Ljubina kuća i Migina. Stoka. Gde ste, momci? E, zdravo, Igore. Zdravo, momče, dobro, kako si? Dobro, došao, jeste na spavo? Jesam, odlično. O, kako se sviđa u našem kraju? Mnogo lepo. Pa ovde je mirnije vrijeme, ljepše. Mnogo lepo. Šta ovaj kuca ovde? Evo, tražimo nešto na internetu, ona, da vidimo neki posao da pravimo. A, Moli? Dobro, dobro. Evo ide. Srećan rad, Milena. Hvala, Igi, hvala. Nemoj ovako smotano da me snimaš. Nema veze. Role. Ajde, Role. Ne, ne, prođi, Role. Ajde, Role. Baka dole. Ajde, vidimo unutra. Ništa. Dobro, rekao. Evo, ovde smo unutra, toplo, lepo. Dobar dan. Evo. Evo, ulazimo. Vidi se ko je najvredniji. Da, da. Najvrednije za kraj ostaje. Evo ga, tu smo. Ajte, babo, na doručak vas troje, napolje.